Pogađa Haman, ako se ne varam, da. Jedan od najiskusnijih, njega Bauerman ima veliko poverenje, 6 njegovih poena i sad vode Nemci 59-58. Serija nemačkog tima posle 13-1 za našu reprezentaciju, serija Nemaca sada, Milosavljević i Bobo Marjanović. Milosavljević šutira Tepić za 3, nema pogotka, hvataju Nemci, 18 sekundi, mislim da će sad morati na faul da idu naši. Šteta, prava šteta, 2 šuta otvorena, propuštena. Stefan Marković je načinio faul. Hajko Šafarcić je na liniju za slobodno bacanje, nije baš najsrećniji ovaj izbor, ali odmah naravno pleju ide lopta u takvim situacijama. Hajko Šafarcik je šutirao slobodno bacanje, a neće, još nismo iskoristili bonus, izvinjam se. Timeout u našem sastavu. Plajs na drugoj strani ima 7 uhođenih lopti. Bencig ima 12 poena, kod nas Marjanović 11, Marković 10, Kosta Perović 10. Stefan Marković 6 asistencija, kod Nemaca Haman ima 3. Da vidimo, tih poslednjih, ako sam vidio, 12 sekundi. Poen prednosti za Nemce. Probat će naši da ukradu loptu. Opa, evo je! Stefan Marković. Milosavljević, Savanović. Ne, zašto? Tako i nevjerovatno. Evo je Tepić, opet krade loptu. Bravo, idemo, još 4 sekunde, ali na ovom satu. U sali očigledno manje. Pustile su sudije da se završi ovaj rat na kraju, naši imali loptu. Očigledno ovaj sat nije bio dobar, ja sam pomislio da ima još 3-4 sekunde do kraja, međutim, videli ste da je tamo u sali potpuno drugačiji. Očigledno to je bio